Ono kažeš po dudlaj. Ne, ja! Što treba pustim Mateuna. Hvala vam. Čutku koja je skroz korektna, fin, prizemna. To nisam očekivao, taj baš mislio da si... Hvala, brate. Štini, što se tiče ene jedna prelepa, predivna cura. Pusti ga, pusti. Pustite ga, ajde, kumo i ti sad. Izvoli, Lule. Sve je rekao ste Branka, rekao. Okej, pričaj, Lule, samo ti pustim. Branka je rekla, ja osnovno još sam dodam. Tako je. I što se tiče ene jedna prelepa, predobra cura, fina. Jako volim da slušam njene izlaganja. Prosto i ne... Nemam nijednu zamjerku, ali ću nju poslati u izolaciju, ostavit ću Karić. Hvala, Lule. Hvala, Lule, Buđevace si došla. Ustani samo reći svoju nominaciju da čujemo je Lejana nam predstavlja. Mene Ostiljan Karić. A zašto si ti tamo sa ovom novom delom? Zato što mi sjede kući, stvarno ne želim da pričam. Dobro. Da li je neko ostao sem Jelene Marinković, koja je Ilić Marinković ili Ilić samo? Jelene, hajde. Saznat ćemo od utorka. Da. Je li postao neko možda ko nije nominovao, da se nismo zabrojali, prebrojali, ne? Jelena, dobroveče, dobro jutro i tebi, ti kao vođe poslednja nominuješ, pa ćemo čuti konačan rezultat. Jeste, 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 pojavio bi se, nije lud. Izvoli, Jelena. Pa evo, potrudit ću se da budem kratka i da budem kratka. Što se mene tiče, pa ne znam... Ne znam od koga da počnem. Karić je... Samo da rešimo ko koga gađa. Jednako sam dekoncentrisana potpuno. Karić je osoba koja definitivno, bilo je do sada sve, većina se ljudi složilo sa tim do sada, do skora što se mene tiče, da je on neko ko je komentator i eto on je negde vrlo realan, poštuju se i cene njegovi komentari, međutim on je pokazao da, ja sam bar čula u mom slučaju, da on na intervju priča stvari koje ovde niti ponovi, niti potvrdi, uglavnom se ne da spušta loptu sa ljudima, daleko od toga nije taj tip, nego uglavnom preformuliše ono što je rekao i tvrdi kako to nije u toj meri izrečeno. Po meni je to odvrtno i ljigavo, ja takve ljude ne volim. Ja volim ljude koji me vređaju za stolom, ali su bar rekli ovde sve što imaju, ne samo o meni, nego i o drugima. Ja sam od Karića čula samo ono, posle intervjua kada voditelj pomene to i to si rekao, ne samo za mene, bio je slučaj Ša nekoliko puta, više puta je zavuko, moram tako da se izrazim, njemu, ali se izvuko vrlo dobro i nije došao do nekog sukoba i neke veće rasprave između njih dvojice, što može da rezultira možda nekim lošim stvarima. A što se mene tiče, bila sam isprovocirana. Kačavenda je pozdravljala, ne znam, htela mene da isprovocira i pozdravljala, nabrajala šta već sve, što može da asocira kao na mene. I Karić se tu priključio i pozdravio je sigurno kuću za muškarce. Jesi? Ne, nisam. Na to sam ja odreagovala. Dakle, nikada ne bih pomenula stvari i to što se dešava napolju i to da li je to na sudu i koji je epilog tog suđenja. Mene to sada ne zanima. Ali on osoba prva koja je odreagovala na sigurnu kuću za muškarce, kada sam ja u pitanju, ja sam rekla trebalo bi da pozdraviš i sigurnu kuću za žene žrtve nasilja također. Što se mene tiče. Dakle, ako znaš koji su tvoji postupci ili nisu tvoji postupci, ako se od nečega braniš, ti ne bi trebalo uopšte u takve priče da ulaziš i da raspredaš ko je ovde nasilnik, ko je ovde histeričan, ko je ovde kakav, da se tebi to nikada ne bi pomenulo. Nisam pomenuo nikada. Dakle, meni isto nikada ne bi palo na pamet da njemu to pomenem što sam čitala na portalima u novinama. Milan je došao ovde i čovjek je potvrdio. Da, nije on to prvi pomenuo i on prvi pokušao mene da isprovocira, ne pokušao, nego me isprovocirao. I to nisam odgovorila na način na koji ti, Karić ovde nije bio isprovociran do sada. Ako bude bio, ukoliko bude takvih situacija, tek ćemo vidjeti ko je on, ja ne znam kako je njegovo ranije bilo učešće, ali vidim da ga je lako isprovocirati za neke stvari, da ume vrlo, da bude pokvaren
perfidan, da je ljigava osoba, svakako. Ja ne znam koji on problem ima da kaže svima ovde za stolom sve to najgore što misli o nama i da uvredi istinu. Šta njega to sprečava? Da, rekao je u toj nekoj situaciji da ga neko kao, nemoj da me vučeš za jezik. Pa šta treba svima nama? Svakoga ovde treba neko da povuče za jezik da bi rekao šta misli. Tako da po meni on nije nikakav komentator. To upravo vi o meni pričate. Stvari koje osjeća i misli jer se boji sukoba, boji se da ga neko ne isprovocira. Znači da nisi ono što si inače, da nisi prirodan, da tvoje reakcije nisu prirodne, da si tu sa strane, da gledaš da sve fino upakuješ kada komentarišeš druge, da te ne bi neko slučajno isprovocirao da budeš ono što jesi. Jer si definitivno ono što nisi ovde. Na intervjuu čujemo se da si, da govoriš svoje mišljenje na mnogo drugačiji način. Sve što sam rekao na intervjuu je se ovde ponovilo, tako da... Znači, meni ne smeta, meni ovde ljudi svi što govore, ja nemam problem sa komentarima, meni je odvratno i ljigavo da neko samo u tom šišabaru govori na tim intervjuima šta misli o ljudima, kažite lepo ovde, da vam ti ljudi lepo odgovore na način na koji znaju, možda i ne na vaš način, možda mnogo bolje. Kako za koga? Kaži Ivan da pričaš sve ovo zato što ti se Kari sviđa. Bravo! Aplauz za vas. Da, nakon toga jeste Karić ono što Aneli rekla, sasvim normalno nakon tih uvreda, on kaže da nije nijednog trenutka uvreda. Dakle, ti uvrediš osobu samo kada je kažeš kurvo, droljo ili ološu. Po tebi je to samo to uvreda. Uvrede su mnogo neke druge stvari. Ja sam bila i takako isprovocirana sa tvoje strane. Naravno, nakon toga Karić, kao i sa svim ostalim ljudima, sav je ljubazan, fin, uvek kao sve super, našali se. Po meni to nije prirodno. Ti kad misliš za nekog da je ološ, odron, smrad, smeće, kurva, drolja, ja s tim ljudima ne bi ni razgovarala. To si ti, za mene si ti ljigav. I ti ne govoriš stvari koje misliš ljudima. Korektno. Da, šta sam još htjela, u tim nekim situacijama, da, uvek pokušava nešto, takve situacije, kada dolazi do tih nekih rasprava, mada mi nismo ni imali konkretnu raspravu, moja reakcija je bila na njegovu reakciju, prvu. Znači, prva sam bila isprovocirana. Kasnije je rekao da smo ga Aneli i ja isprovocirale u tom trenutku. Aneli za sebe, nismo nas dve zajedno učestvovale u raspravi sa njim. Već je on mene lično isprovocirao, a nju zasebno. Rekao je da smo ga mi isprovocirale, pa da se napolju, da su se pokrenule neke stvari. O tome si trebao da razmišljaš, kažem ti, mnogo pre toga. Jer ti si rekao da si ti vidio nasilje, ja nisam videla nasilje koje si ti učinio ili ja sam vidio tvoje, dobro, to je već tvoj problem. Ne, ali nemoj da komentarišeš tuđe. Što je video ovde, ali ti o nečemu što nemoj da se realiti. O čemu sam čitala u novinama, to je drugo. Uopšte me ne zanima da mi neko zabrani da tako nešto pomene. Ne, ko ti, ako pokušava ti zabrani. Ja nisam rekla ti si nasilnik, već sam mu rekla isto ti pozdravi sigurne kuće za žene žrtve nasilja. Ali ne može da se kaže da se nešto osuđuje. Što ni sud nije osudio. Ja se ne služim tim izrazom, tim terminom, mene to ne zanima, nikada ja ovde ne izgovaram osuda. Ja rasuđujem na osnovu ponašanja i reči ovih ljudi. Naravno. I kako sam bila isprovocirana. Možeš uvek da pričaš pa čitaš. I nikome ništa ovde ne može da zabrane da izgovore, da li neko snosi posledice. A ko je tebi pokušao nešto da zabrane? Ne, nisam tebi rekla ništa. Ne, ja tebe pitam, znam da nisi meni, ja tebe pitam. Ko je tebi pokušao da zabrane? Meni niko kaže. Dobacivala je odande. Pa što pričaš onda bez razloga? Dobacivala je odande da se neke stvari ovde pominju i da mogu da se pomenju kao ovaj posao. Da, rečeno je malo pre... Ti si ovde tukla Ivana u realitiju. Rečeno je malo pre nešto je na sudu. Postoje i druge stvari koje na sudu nisu još dobile sudski epilog, pa se ovde pominju. Tako je, ali ne može Kadra nekoga da osudi, a da sud nije ni osudio. To mene ne zanima, to Kadra. Ja evo tebi kažem da što si rekla ti se brani. Ja nisam rekao da vi meni... Nego da se brani ljudima. Sam si rekla, ne može meni ništa se zabrani. Meni ne može da brani, ali niste ni pokušali da mi zabrani. Dobre, evo sad ja kažem, napolju je noć, a nikome nije pitao noć. Ako me neko prekine u nečem, u mom izlaganju, a nije govorim ništa što se kosi sa... Ali kad kažeš da ne može niko ti zabrani, aludiraš da ti neko brani. Ja te pitam, ko ti brani? Ja sam rekla niko, već 5 puta. E, okej, hvala, izvoli. Ne moraš da me pitaš više, rekla sam 5 puta. Pa, zato što kad nešto kažeš bez razloga, što može da aludira na produkciju, ja dobro, zašto te pitam 2 puta, možda imaš 2 puta. Dobro, to je već stvar, to me ne zanima. Treba tebe da zanima jer su tvoje, jer tvoja rečenica. Ja ništa nisam aludirala. Rekla si da ti neko brani, ko ti brani? Ja sam rekla da meni ne može da se zabrani da pomenem to kao što je on rekao, secite klip, evo javno.
zašto se ti baviš šta o meni piše u novinama? Pa ti nisi trebao nikada da budeš deo reality ako ti smeta što o tebi pišu nešto napolje. To se slažem, evo samo se apsolutno slažem. Dakle, ne slažem se da bilo ko kome brani. O svima nama se svašta. Ali da sudi preko suda ne može. O svima nama se svašta i pisalo i po portalima i u novinama. Pa vi ne znate o drugima također da li su te stvari istinite ili ne. Također o tebi, ja mislim da si imao jako glupe odgovore na stvari koje si ti sam ovdje isprovocirao da se pokrenu. I mislim da nemaš argumenta, argument nijedan da se služiš u odbranu sebe da kažeš da ja nisam bila isprovocirana. Dakle, ja nemam pravo da komentarišem tuđe nasilje, ali ako si ti iskomentarisao moje, ja ću tvoje potencijalno nasilje. Ja mogu da tvrdim da nisam... Tako sam se i tada izrazila, ništa drugo nisam rekla. Ne, rekla si, ne može niko da brani, opet pitam ko ti brani. Ali opet kažem, ja mogu i na svoj... ...procesa koji nisu završeni, a većina vas to osuđivali. To sam već rekla. Pričalo se o svemu ovdje i prošle sezone, mnogi stvari o učesnici. Slobodno pričajte šta čitate i to, ali ne možete da glumite sud ovdje. Kad sud osudi, pričajte do sutra. Tako je, ali isto tako se slažem i za druge neke stvari. Volela bi da neke druge stvari koje su na sudu i koje nisu dobile sudski epilog se ovdje možda i ne pominju, da nekog ne bismo slučajno povredili. Kad pominete, ja ću prvo isto kao i ovo, isto to i dosudim. Nemojte više moje sudove, nijedan proces mi nije završen. Nemoj da mi pominje niko slučajno sud. I da me osuđuje. Ma ovdje su sudovi, ovdje su sudovi malo drugačiji od jaših sudova iz realitija koji, ono, ali dobro, malo je, ima težinu. I meni su pominjali. Sad Ivan teo da kaže da ti njemu isto pominjali, ili šta? Pa jeste pominjala. Ja nemam sudski proces koji mi je završen. Ma ne zanima me Ivan sad u ovom trenutku, ovo su nominacije. Da, što sam još htjela kažem, to je to za mene ljigava i podmukla osoba, osoba koja ne kaže za stolom sve, a nema, ne znam zašto bi, zašto ima problem da to radi, kao većina nas što svakome sve ovdje kažemo u lice, nekima i odgovara kad im se kaže u lice sve najgore, kao Ena recimo, ajde da pređem na nju, koja vrlo lako prelazi, ne da prelazi preko nekog stvari, nego se čak i nasmeje, samo što očekujem da je sljedeći trenutak poljubi Kačavendi ruku, ja kaže moj naklon damo, slobodno me vređajte. Čujem je već noćas jedno 50 puta da me je pomenula u raspravi sa Ivanom. Dakle, sve što Ivan njoj kaže, ona kaže tvoja žena. Samo jedno. Ja sam te čula jedno bar 3 puta, pošto sedim na garniture, čujem te. Ona je devojka kada je prvi put sam ja smatrala, ja sam osjećala kao žena da je nju Peja ponizio prvi put kada je ustao ovdje i na neki način ne da se ogradio, rekao da ga ne citiram sada, neću imati ništa s njom, ne bih imao. Ja sam prva rekla, većina kuća aplaudirala u tom momentu. Ena bila omražena, tek je ušla, prošlo je par dana, 7 dana, ne znam koliko. Ja sam ustala i rekla, sutradan možda na nekom navođenju, prvi put vidim da ovako pola kuće, ne prvi put, nego videla sam juče, sinoć, da pola kuće aplaudira na to što te Peja na neki način ponizio. Ja kao žena, ne da podržavam, osuđujem, boli me uvo za to, nego meni kao ženi je to bilo odvratno i nije mi bilo ni malo prijatno. Međutim, isto ta Ena je možda dan, dva, tri nakon toga u ovde nekakvoj raspravi koju nije imala sa mnom, već sam ja nešto dobacila također bez ikakve uvrede. Rafal bio po meni, izlazila je napolje, psovala je sve redom, rekla mi kurvo drolja, ono što bavala, Rafal je neki bio, to je inače Ena koja svaki dan kuka kako je svi vređaju u kući, mene vređaju svi, ali ne kukam kao ti, ne idem, ne mašem rukama. Ti si prva osoba koja je bila isprovocirana na moj komentar bez uvrede da mi govoriš kurvo drolja, još u smradu, psovanje, psovke su bile neke, izlazila se napolje, vraćala si se. To je vjerojatno onaj dan kad si tražila da izađeš, da ideš na kapiju, da izađeš hitno jer se jako loše ovdje osjećaš. Svašta sam ti rekla. Ja se ne služim izrazima kojima se služiš ti i ove kojima ljubiš ruku. Ne govorim ženama kurvo, drolja, ološu. To me ne zanima. Ja bih ti na mnogo drugačiji način. Ali verujem, kao što znamo da je jedna žena koja je pesnikinja, spisateljica, da je bila i tada pesnički nadahnuta kao i svaki put. Ono kada je rekla Aneli, svakako je bilo odvrtno, nikada žena ženi u životu ne bi smela sebi da dozvoli da izgovori
napunjena si. Nije bitno da li ona imala, bila trudna, imala abortus. Ne mora ni na to da aludira. Ona je aludirala na trudnoću bilo čiju i rekla je napunjena si. Odvratan uličarski rečnik, ogavan. To je meni bilo odvratno. Ne zanima me na šta se aludirala. Svakako, ja znam šta su meni izgovarali prošle sezone, ali svakodnevno na kontu toga što ja nisam majka, utroba, utroba, abortus i 15 abortusa, 3, 5, više nisam ispratila koliko sam imala. Tako da, aludiranje uopšte na te stvari su ogavne. Ti se meni služiš, imaš uličarski rečnik, imaš uličarski rečnik, po meni si odvratna, po tom pitanju, ovako generalno si okej, nisi glupa devojka, ovo me ne zanima što si se ljubila, tu si samo dala si bar munje da bude aktualan, on 2-3 dana da ustaje, da ima pitanja. Što se mene tiče, ovo ostalo, da, što sam još htjela da kažem, osim toga, da, dekoncentrišu me, pošto mi dobacuju. Htjela sam još jednu stvar da kažem vezano za tebe, ali ne mogu jer dobacuju i nije ni važno. Jer Ivana, uglavnom, rekla sam sve. Bukvalno mi je mrtva trka, Ivana, ne znam ko mi je... simpatičniji ili manje simpatičan. Ja znam. Ni jedno ni drugo mi nisu simpatični u ovom momentu. Jer Renu čujem celu noć kako dobacuju. A inače ja stvarno prema njoj nemam niti nešto negativno. Ali celu noć ona mene u nekim raspravama provlači. A ti kad te provuku i kad te vređaju ovde po ceo dan kukaš i govoriš pričaju o meni, sada me vređaju. A baš nisi u pravu, ništa vezano za mene. Provlači se celu noć. To je prvo, a znam da sam ti ja simpatičnija od Karića, moje mišljenje. Pa jesi mi ti simpatični u ovom momentu od njega zato što se on poslužio odvratnim stvarima i zato što je ljigaviji. Da, ovo što sam htjela da kažem, Ena je svakako iskrena ovde zato što ove odvratne stvari i reči koje u momentu izgovori svakako nisu nešto što je promišljeno i nešto što je isplanirano, već je ona takva i napolju i ovde. Tako da ostane menu, a šaljem Karić. Hvala, Jelena je poslala Karića, sačuvala Enu. Sad ću da vam... E, izvoli, Gaston, molim te kratko. Ivana i ja, sad sam se setila. Neči rođen. Ajde, završi, požuri. Nije rođena Anđele u pitanju. Kakva rođena? Završi, ajde. Kaži, Jelena, ajde ti završi, pa oni jer se da neću. Prvo on. Ništa, pošto je Anđela malo pre izlanula se da sam joj bitna, pa bitni i ona meni. Stoga sam na početku mog izlaganja, kad sam komentarisao Enu, na neki način rekao moja simpatija, ožarena faca i to sve, da vidim da će neko da se ovde upali i da aludira na to. Niko, za cijelo večer, niko nije ništa progovorio, osim naravno Smrdljivka i nje. Tako da ceo sto te demontovo, a ti se malo zapitaj, brate, preka skineš minku, da li te ja prave ne budali si miska prema tebi. Evo je, hoće da se naša, ali ne može. Stvarno, eto, moj tata je sad valjda ustao, pa nadam se da je kod kuće da gledam, a da ne verujem. Htjela sam da mu čestitam 65. rođendan. Nek mu je sretni rođendan! Da mu čestitam rođendan i da mu poželim srećen odlazak u penziju. Želimo mu i mi to svi iz kuće, srećen rođendan Jeleninom tati. Čuli smo i Gastuzovo obraćanje Anđeli. E, sada ćemo da čujemo završnu reč Ene Čolić i Stefana Karića. Došli smo do samo kraja emisije. Stefane, ajde tebe prvo da čujemo. Sad ćemo čuti i rezultat tačan. Molim režiju da mi ponovi, nisam čula. I moram da vam nešto kažem. U 3 sata se vratilo na 2, sad je 6 sati. Sad je gore, samo svi opustite, razmišljajte o vašim brigama i bez tih pameti. Stefane... Pa ništa, samo da se zahvalim svima stvarno koji su imali lepe reči za mene. Drago mi je da je tako... Tiho! Bez obzira što znam da to nije dobro za reality. Sađo, sačekaj. Ne radim nešto kako treba. Ovde su ljudi negde... ne znam, čak malo pre Ivan, to jest ne malo pre, nego kad je mene komentarisao, rekao je čuo sam da znaš da psuješ. Mislim, ono, ja kao da sam pao s Marsa, normalno da znam da psujem, normalno da znam da se branim, da vređam. Jednostavno, svašta sam nešto prošao ovde, to ljudi koji su bili ili koji su gledali
vrlo dobro znaju, tako da pozdravio bi svoju podršku skupljača perja moje Karićke i sve ljude naravno koji me podržavaju, pozdrav za moju porodicu. Sačuvali su te ukućeni. Tako da sačuvali su me, ja, hvalim na tome. Jesi iznenađen ili si budi iskreno očekivao? Već si ovdje ti pa, koju očekivao sam jer da. Jednostavno znam kako se zove, u kakvim sam odnosima sa svima ovdje i dok to negdje ide, znam i ko ima šta da kaže, tako da to je to, hvala svima. A tebi da čujemo Enu, Ena. Boga mi, ti si prošla u odnosu na ono što si očekivala da, kao... Da, da, super. Da, kao bubrig u lovi. Nisam očekivala ni da će me ovoliko ljudi sačuvati. Mislim, ovoliko ljudi. Očekivala sam da će me možda dvoje, troje maksimum. U svakom slučaju, prošla mnogo bolje nego što sam se nadala. Ti se plašila, cena nevlje si govorila. Pa ja sam se najviše plašila jedne nominacije. To mi je bilo samo to da preživim, da čujem šta će on reći, ovo ostalo. Sam mislila da će biti mnogo gore i da će mi biti stresnije nego što jeste. Bilo mi je zanimljivo, manje više. Neka su mi izlaganja dosadna i inače, moram da ih tolerišem, pa sam i sada. Eto, nekako, nema šta, mislim, hvala na lepim rečima, ove ružne, slušam svaki dan. Eto, to je sve što imam da kažem. Da li posle Pejine nominacije te... Što se kaže, ništa bolelo, me drugo ne zanima. Šta će ko da kaže, delovala kao da si ti dobila ono što si htjela, nisi očekivala i kao bilo je u fazonu, ma šta god kaže baš... Ma ništa me više posle toga nije... Samo sam razmišljala kako on sluša te stvari da, i o čemu on razmišlja, dok, da, zato sam i otišla do njega. Zna koja kopa najbolja za izolaciju. Ovo mi je drugi put da, za mjesec dana koliko sam tu. E pa samo da nisam ovdje iskreno, ako nisam odabranima neka budem u izolaciji. Ena, ubedljivo si odnela pobjedu, poraz, kako se to naziva, ideš u izolaciju, ali si ti očekivali gore, tako da... Da, ja sam se tamo uselila lepo. Čistila sam danas. Hvala Ena, Ena ide u izolaciju zajedno sa dva učesnika koga su nominovali. Odabrani učesnici, dobro, da ne kažem nominovani i odabrali. Odabrani su nominovali